Forum žena Srpskog pokreta obnove u prostorijama gradskog odbora SPO obeležio je Međunarodni dan žena okupljanjem lepšeg pola i prikupljanjem darova za žene iz sigurne kuće. Mi smo se danas ovde okupili u prostorijama naše stranke da ispred Srpskog pokreta obnove foruma žena upriličimo današnji dan Međunarodni dan žena 8. mart. Malo smo se ovde okupile da se počastimo, da porazgovaramo, popijemo kafu, koji sokić, ali istovremeno smo opet htjele da budemo humane i na današnji dan i odlučile smo zajedno, naravno, da današnji dan bude i donacija koja će biti upriličena u ponedeljak 12. marta u Sigurnoj kući, našim štićenicama Sigurne kuće, a to je donacija u obliku poklončića sa kojima se nadamo da ćemo im vratiti bar na trenutak osmeh, radost i sreću na njihova lica, pošto znamo u kakvoj su oni situaciji i šta su sve proživjeli i šta proživljavaju i dan danas. Što se tiče neke poruke ispred foruma žena Srpskog pokreta obnove, želimo da napomenemo da žene danas su izuzetno ojačale u našem društvu i da treba da nastave u tom pravcu. Današnja savremena žena mora da bude jaka, ambiciozna, prodorna, da zna šta želi i šta hoće i da to mora na svaki način da ostvari. Mi smo tu da je pomognemo u tome i želim da napomenem da svaka žena koja želi da se priključi našem forumu žena, bez obzira da li je član Srpskog pokreta obnove ili ne, može da dođe svakog dana u prostorije naše stranke, može da nas kontaktira putem telefona, znači naši podaci su na Facebook profilu SPO foruma žena. Istakla je Vasiljević ispred foruma žena Srpskog pokreta obnove.